vista. Aire. Ga tamo u sobu, plaća. Moraš mu čitat bukvicu. A šta je učinio? Vidit ću, ja sam mu našla. Govori da je naša u zahod. A ko je to? Ovo je jedan učitelj. Ča svira u orgulje, a ona piva u koru. To je ti njoj šporki, dvolični moral. Piva du crikva, na vidi čači ne idu. Izvikala sam se na njega. Hoće da ga otiradu iz škole. Ajde, dovedi ga. Braco, vamo dođi. Jesi li kome kaživa tu sliku? Samo dici iz mog razreda. A zna li učitelj? Ne zna. Ja ću to poslati u pismo adresirano na skulu. Ako ju drugi otvori dvo? Neće. Naslovit ću je na taga nesriću. Braco, možete biti sran. Hoćeš usramotit mater? Oca, mene, jeli? Nisam ja kriv. Nisi. Aj, si, pa i. Za ovaj put sam ti oprostio. Aj. Ma. Gren ja ovo poslat. Ča ti je ovo tribalo, a? Dobro to, jeli? Dobar dan, Marjeta. O, Ive moja. O, prepelinko moja, dali ti se, a? A je, da ga mi je malo na popri. Neka, neka, Čiću, moj udri kume, ako hoćeš na rest. Evo, Marjeta, donio sam ove postoliće za maloga. Pogledaj. Lipo sam ukrpio i uredio i sad će da mu biti dobre za niko vrijeme. Postoliće. Evo, maluga, vidio sam da se raspada duka sa nikim odija preko koridora. Pa sam im vazio da se ti ne oširvaš. Zato smo i svudi tražili. A ja sam vidio da gre post, pa sam im vazio i uredio. Hvala ti, moj Ive, samo ja te sad nimam otkrem platiti. Ma ča platiti, on ti mi žerio, reka da mene ča zapada. Ja vazio sam bokunić kože i eto sam im uredio. Nisi triba. Ferati će biti drago kad čuje. A pustimo sada to. Glavno je da se vrati. Prepelinko.
Evo ti je tvoje barba Ive, doni jedan pandulje da se malo usladiš. Hvala barba Ive. Ništa znaš, doniće tebi tvoje barba Ive, jedan mantel i buvel da se moreš igrat. Evo sad kad sam vas vidio, grijem ja. Škužaj, nisam te ni ponudila, sidi. Nima ničeg bojeg, ma osrca je. Ma ne treba, ma fara ti kada jesam, ja sam dobro marenda, nego grijem ja, bogoj. Zaboravio si ovo na stolu. Tu, ma ni to ništa, to sam ti donio bokunić mjesa, šta mi je da Karlo Trzić. Ja sam gravaš tumik, pa ću ja izist malo zijelja, ajde. Ja, Bog, ajde moj, prepelinko, budi dobar, znaš, pa će i opet dobar ba Ive. Donesi mantel buvel. Hoću, ne boj se prepelinko, Bog Marjeta, Bog Marjeta. A šta je netjaće? Ili nije sveta nedija? Šta se ne pereš? Nema za koga, strikane. A kako nema? A ona tvoja šora štraloća, šta je s njom? Koja? Da koja? Ona! Neka ga đava odnese kojoj više pristupi. A šta netjaće? A popustila je, stisla je na rani, daje mi kitiću. A išće od mene ko od magareta da prostiš. E, a šta ti ja mogu kad se u to upetlja? Na privat. A idemo ćemo. A gdje? Idemo s ljudima na balote. A na balote? E. Ajmo ća. A ljudi, dobro je, izgubili smo. A moj fjaka, ko ti je kriv? Ha, Bože, moj jedan put izgubi, drugi put ćeš dobiti. To te tako na balote. S nama, ajde. Ajmo ljudi, jema li još ko da ga sredimo? Ala, ko će, ajde. Ajde ovamo, ča se bojite, ajde naprijed, ajde. Evo nas dva, evo rišat ćemo ja i moj netjak. Ma nema muhte, ne, svaka se pije, tako. Pa dobro, evo ja bi ti ja stopi grlo. Hoćemo li u litar vina? A ko će pitan prazan štumik? Ali mi smo ogladili. Moremo po litru i po kil janjetine. Eto, još to će biti gotovo. Čekaj. More, po dva litra vina i po cilu polutinu. Ajde, more. Ne zaliči se, nesrćnjače. Ne znaš ti ove gradske mutrije. Kožu bi nam odrli. Ko te zva? Ajde, reci ko te zva. Hoćeš li oli nećeš, ako ne hoće do drugi. Slušaj, nećemo te siliti, ajde. Da. Ajde, dobro kad ste navalili. Ajde, net ja će pljuj u šake. A. Dobro. Daj mi bi dobre. Nego muke mi ježove, ne bi bilo pošteno da igram ovako prvu umrs. Evo, strikan. Vi ste stari zogaturi. E, pa šta? Vi ste već u formi, a mi još nismo ruku uvatili. Pa ko ti je kriv? Pa onda igrajmo ovako. Kako? Evo ovako, je li pošteno? Igrajmo za prvu bazu u vino, a drugu ćemo u ranu, eto. Je li tako? Pošteno. A, pošteno. Evo ti lipo buli i igrajte prvi. Ajde, evo. Sad pušaj da nas omadrlje prvu. Prvu moramo izgubit brez punta, razumiš? Koji ti je džava? Pa slušaj me, kišta si me bavik sluša. Svaku balotu fali, razumiš? Ajmo ča. Ajde, pa ti bulim. Ajde. Evo. Evo prva pa u kamen. Moj, Oskale, pobigla ti je. Ajde sa lipo, pazi, vajaj fino vajaj. Bravo, ka bok. Bolja. Ajde Oskale, daj tu drugu kanu prvu. Ajde još jednu. Ajde sada nećače, ajde za strikanom. Čekaj. Ne vada. Sada bombizaj. Da nećače i tu drugu. E. Ne vada li još. Pađi sada lipo vajaj ovu. A zašto i pušćamo? Čini kako sam ti reka. Siti se kako ti ono madne izuja na pjaci kopačke. Sićaš se? E, sićam se. E, sad ćemo mi njega i prisvući izvut. Hoćemo, gospe mi. Mako. Kako? Da, Bog. Čekaj, sad ću ja svoje moje dvije.
Evo ga. Dobra je ova. Tri. I još ako su on četvrt, ono da osa naši punat. Vidi je, vidi. Sonce moje! Kabok, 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 osan. Metlu ruke, metlu. Škovacera za vas. Šta biste vi za nas? A šta ćeš? Ja, ostar, ja, mali bandoglav. Dobre. Ja će vas dobiti, jel? Hajde, Joskane, hoćemo li ovu drugu zamesu? Baš činim konat, a pošto je sad janjetina? Hajde, vidiš da nimaju ni šolda. Čekaj, da se ti nisi prinaglijak u mašine, a? Ko ja? Ne vriđaj, isčuja. Očaj. Evo moj. Aj, pokaži ti tvoje. Jedno. Ako se ne denjaš škovacijski par, vidiš? Ajde, ajde, dobro, kuragu, svađa, kuragu. Ajde, reci kako ćemo onda. Ajde, dobro, kako ćemo. Neću nego kil po glavi i bung. Dobro. More po dva. Po dva kila. Oš po dva. Po dva kila. Oš po dva. Ajde, sad tuda, pa ćeš vidjeti. Ajde. Sad ćemo vidjeti, ajde. Sad ste vi prvi. Ajde. Evo strikne, drži. Čekaj, čekaj. Ajde. Ajde. Ajde, pjucaj ti, pjucaj. Evo, čekam. Jesi vidio? Jesi vidio ovakvu? Aha, jesi vidio sada? Pušti mene, pušti mene, pušti mene. Izbije. Izbije, nemoj se. Sve mi se čini da je ovo nika njihova vlaška furbarija. A mogla bi i bit. Mali, vidiš li me? Vidim, vidim, rode. A vidiš li ovoga neprijatelja? E, vidim. Udariš li ga ili drito u čivericu, imamo još dva punta. Ajde, ruku ti poljubim. Da u čivericu. Neće ostati da je zrno prosa. Ajde. Ola vlaške prepotence. Karijol u ruke. Bravo, neprijatelj, bravo. Ufanje i diko, Strikanova. Pazi sad, pazi. Sad je tri naša su, sad sigura. Nego, neka vidim. Nego kad ti moga još bekim tovu, imamo svi osam. Hajde, Dikane. A kad sam te izda, a? Bravo! Gotovo. Kurbe vlaške. A? Gore nego kurbe. E, svaka ti čast. Svaka ti čast, jesi majstor junačke ruke, pozlatila se. Reka sam ja, bolje se roditi brez nosa nego li brez sviće. Ajde, kume, da se ne radi, jel? Jako ti plaćaš. Jesi vidi, a? Čast sam ti malo prireka. Vlaška furbarija. Je, dobro si reka. Evo spize. Uslasti, ljudi. Paško, a gdje je naše? Evo sad ukrasiće. Ive, velju ja, bi se ti ovako častio i da si pobjedio, a? Da bi se častija. Bi još i slaje, gospije mi. A i onda, časti se kisa svoji. Ne, nisi ti športaš. Najprije nisi rekao da ti je netjak ovaki tekničar u balota. E, to, to. A onda još i zafrkaješ, čas te nastukli. Nemoj da ti se to razbije o glavu. Ma šta tekničar? On meni kaže da sam tekničar. E. Ne hoću ovo bocu, ovo glavu, ovdje, jedna... Pa ne znam čaj tehnika, kada te žeći što... Sve dođe, čekaj! Pa ne znam čaj tehnika. Ajde, nemoj se. Pa ima male pravo. Šta, tehničar? Vi ste tehničari, mi smo doktori i inženjeri od toga posla. E. E, nemoj vriđati, znaš? Ajde, ajde. A to, što bi se, ko biva meni o glavu razbit moglo, to ti je za onaj dug. To si mi netjaka izuja na pjaci. Nećemo se zakarat, ajde. Paško, daj do Nezder još dva antra. E, to, ja plaćam, ajde. Papundek, Musa, Kiko, odte ovamo sedite s ljudima, mašite se. Hvala, poslin ćemo. Ajde. Ajmo ljudi, pijte svi. Treba ustrajat u štrajku, pa ćete sigurno pobijediti. Gradilišta su sva stala. Mora da vam dat sveća tražite. I ne samo da će vam povisi žurnate, već će i plaćat 7 dan za vrijeme bolesti. Kaj godišnji odmor do 6 dana. Hoćemo mi ustrajati. A će ćemo sa biljnim građevincima?
Lupeži gospodari želi razbiti jedinstvo štrajka, pa su meštrima dali velike povišice. A šta ćemo onda s onom bidnom Mižerijom od Manovali, Garzuni? Od čega će oni ranit vame? Iz fonda crvene pomoći. Ne bojte se. Cimentari iz Majdana će u štrajk. Ono će bi gazde tile da uvođenjem četvrte smjene smanje zaradu. Palo im je uvodu. Zafrknit će sami sebe. Puno vas je lipo čut. Ali malo od nas zna će se događa od kad su zabranili štampanje radnika. Rastirali su nas. Ne dadu da se sastajemo. Ne moraju nam ništa. Za koji dan izlazi naša rič? Onda, ljudi, hoćemo li pokleknit? Oli ustrajat? Ustrajat! Sve je dobro, samo nije mi drago ići u ošpidale. Odmah mi se od onoga bolničkoga mrlova učini grob u grlu i ne bi ga zračan protra. A može ga protrat žmulom vina. A probat ću. Daj na plader, Glavane. Kliko. Čaj, penšunac, prilipio si se za bidnoga Jozu, a? Dokad će te on nalivat, srami se. Oli ubiću štivaješ. Nikad nisam pobiga, pa neću ni sad. Vamo, lupežu. A pušti ga pošanstva. Majde, ne bi on s tobom ovako divanio da se ti još aktivan policijot. Daj, ja ću platiti koliko... Dinić, Jozo, ja ću platiti. A buke mi ježove, ja ću. Ma ja sam naručio. Mene je reći. Ma čekaj, ma nemoj, uvrijedit ćeš me tako. Čekaj, stanite, gospom Božu, šta je ovo? Šta? A šta svađa tute oko plaćanja? Pa lako zato. Jel ovu litru naručio Strikan? Je. A ovu politru? Ja isto. E onda je plati. Pa evo, koliko. E, a pusti čovka da i on plati jednu litru. Hoću, hoću, plaću. Glavane, amo liter vina. E, dobro. To je pošteno. E. Dobro. Nisam ni ja kurvino kopile, nek čovk me s ljudima. Ja ću plati jedan litar. Onda još litru vina. Onda dva litra. Tako je. Je pošteno? Pošteno. Dobro, mali govori. Dobro. Strikane. Šta se radi s bačvom kad se prilije, a? Kad se prilije? A treba odlit, diko Strikanova. E onda moram ići čas pišat. Mezi ga čuja moj kućanstvo, a? Jaj sad ti reci meni, bili bila hčeta da je ostao skriven gorika u selu. Neprocinjiva. Ajde, uzdravlje. Živijem. Živijem. Pitaću likara ako vas pusti. Gdje je Netijak, gdje je Zapeja? A ostaje ispred. Ne podnosi ti on ovaj bolnički mrluv, škodi mu. Šjordoture, došao je Jozo Škovacin i pučanstvo. Ti li bi vidi Piceferaja? Hoću ih pustiti. A, dobro, dobro, dobro. Sad će likar doći. Čeli? Ovo mali, vamo dođi, vamo dođi. Sidi, mama, eto. Ovo vam je čudo diteta. Najpametnije dite na cijelome svijetu. Svaki vam račun zna sve na pamet. A je, je, jema take dice. Pitajte ga šta god ćete, sve će vam rišiti. Ajde, reci dite, koliko je to 3 litre vina po 6,5 dinara litra? 19,5 dinari. Muki, je to. Mali, ako čovjek popije 2 litre na dan, a koliko će popiju 60 godina? Puno. Muči ti. To ti je 43.860 računajući 15 prestupnih godina. Osnovno! Pa to je 40 vaguni. A sti gospod, to je kompozicija kao odovle do Kopilice, ovdje do Solina. Je. Ba koliko treba makin za to potegnit? Ha? A jedna jedina. Ma kako to? A pogledaj. Moj pragu. A koji su to možnjani, a? Znaš ti da ni moj Netijak nije bija za Basika, je bija njegovih godina? On je sa 5 godina beštima kada mu je 50. Ma ti, tvoj Netijak, uvijek ga fališ. A čeka, a šta je, je? Dobro je govorija pokojni do Turvice.
On bi, čekaj, po pameti bi on mogao biti u Ligu naroda, razumiš? U Ligu naroda. Gdje ti ja? A šta ti radiš ovo? Ajde u sobu, preradit ćeš se. Dođite sam. Teško. Nemojte ga puno zamarati. Sad, ako je tako, doktore, onda zamarali ga, ne zamarali, sve isto, jel'i? Bolje da više ostanemo. Evo, došli ti mi, ubižite, vaša svjetlosti. Puno nam vališ. A kako si? Kako si, stari prijatelju? Dobro, dobro. Ne more bit boje. Evo, pozdravljate moj netijak i poslati ovo malo na ranči. Oni me ne poznaješ. Čaje, pućanstvo. Oli si me doša odvest u prun. Ma ke. Ma gremo u konobu glavana. Gremo pit. E, bumbit. Ništo slabo vidim. Ma kako ćeš vidjet kad se smračilo? Ovo će sigurno nevera. Užgite elektriku. Ma nestalo je elektrike u cilome gradu. Otvori. Otvori brzo škafetina. Daj mi sviću. Cili grad šek vragu elektriku. Svi plaćaju za feralima, ni pica ferajon. Daj mi. Šteriku, ja ću je užgat, neka svitli, neka se vidi. Evo i njihova luč elektrika, na, više je nema nego ima. Dobro si ti uvijek govorio, ludi grad. Najluđi grad na svitu. Trebalo bi to sve polit petroljan i užgat. E? Da gori. Nima letrike. Nestalo je letrike. Nima je. Nima je više. Svjetlosti. Jadni smo ti u našoj žalosti. Nema više njegove svjetlosti. Aj, aj, aj.
gladan čovjek. Hoš ti još pit, baću? Je, hoću. Ajde da ti nalijem. Hoću. Živ. Hoću. Ja sam demokratičan čovjek. I deljam se sa svakim pit. S avokatom, škovacinom. A za mene su svi ljudi isti. Ja sam demokratičan čovjek. Ja sam. Živ ti mene bija, baću. Živ ja. E, svidija, kako u malo vrimene odoše i on i načelnik. Ludi svitu, če mene ne zaberete za načelnika? Ja sam najpametniji čovjek u ovom gradu. Čekaj, moram bažu, nemoj sada o tome, sidi doli kad ti kažem. Znaš li, bažu, ko je umra? A svi ćemo umrijeti, pusti. Biza naš pica Feraj. Blago njemu. Bolje umrijeti ča prije. Ali on je umra, a mi pijemo. Sutra će drugi pit, a mi ćemo ležat. Ma mi pijemo, a on leži. Čekaj, sve isto, sve isto. Uvijek niko umre, a niko novi pije. Onda onaj ča je pija. Umre, a novi pije. Kolo sriće oliti, zemlja dala, zemlja vazila. Tako je to. Jedni smo ti u našoj žalosti! Svi trče vidit šta se dogodilo. Misle da koga konju oni deru. Ne bi on još umra da ni došla Letrika. Letrika je njega ubila. Letrika! Benti Letriku! Ma što je, jesi li poludija? Ajde, ala Lanka, dosta više. Ala, dosta više. Ludi narode, mene izaberite za načelnika. Svi glasajte za me. Doći će vam svitlost vična. Svak će mukte pit, svak će jemat mukte sprovod. Ajde te kući pijančine, platite žarulju i da vas više ne vidim. Jebate žarulja, evo ti na. Vrati, mali, sve. Ništa vam. Evo častrik. Pušti, mogu ja sam. Učinite to, ljudi, dok jemam force. Dok ne pođem na ase, dok ne krenem u skuricu, di niko ne pali sviću. Ništa, jel? Ništa. Ni glava nije tija. Ni čut da mu neš vratiti. Nikad niko nisam osta dužan. Reka je da sipljiv konj nije za trku. Lupeš. Malo sam šoldi u njega ostavija. A šior Jakov. Pistira me.
I ruga se da ne kupuje staru latu. Da to odnesem u Buka. U staro gošće. Otpad. Razumija sam. Švercer. Prevarant. Lata betešni konj. Ali ustat će se, baco. Ustat. Pokazat će vam, baca, da još nije zabacit. Bolje ovako. Bolje da nisu vas jeli. Ovako će ostati tebi. Neka te sićaju na oca i njegove trofeje. Maća, nisam ostao u Argentinu. Kad sam tukao na utivje konja Zefira, lično me presidente molija da ostanem. Jema bi posal u njegov ured, pušte šolde za nagradu. Ali ja nisam mogao bez Splita izdurat više od 7 mjeseci. Kad sam se vraćao, kad je brod došao do Džige, parilo mi je u raj da ulazim. Ane! Ane, pripastim! A nisam ti ja. Onda ništa kad nisi ti ja. A otkad divojka koja je u građansku skulu odila mari za makinje uživanja, a? Od kad me mater učila da svaki zanat, naročito šalturski, dobro dođe u kuću. Adio, Papundek. Adio, Ana. A ča sad kažete, šiora Marijeta, a? Da šalturski zanat. Krvali događaj u Maršiliju. Atentat na njegovo veličanstvo kraja Aleksandra. Kraj je mrtav. Ubijen Luj Bartul. Bartul, oni ne Bartul, boga mi zubije gujci. Zločinac osjećen sabion! Ne treba mi nikakav dokaz. Dovoljno je i to ako u koga posunu. Jeste li vidjeli kako postupa vojska? Čuvaju prugu. Znači, očekuju se neprilike. Pripazite nadleštva i gradsku upravu. A ako vidite da se neko dva put pojavi na istom mjestu bez pravog razloga, vaš je u redu. Šta je ovo vojsko? Ništa dobro ne vonja iz ove kužine. Ništa je zagorilo. Iz ove teče nećemo dobru spizu kusat. A skula? Ene, još je uvijek na istom mjestu. Ali Brizija tovar, jeli? Ubilo kralja pa nas pustilo dom. I di ćete sad? Gremo igra na balun. Papuđa, ajde popenji se na ovu katrigu i stavi je gori, a sliku ćemo staviti u veltrinu, ajde. Zašto ja? To je posao gospodara. Moment ti je. Odmatac je stavio. Ni zašto ne svijetu. On je za mene bija i osna krvavi Aleksandar. Neću nija meštre, ja mu se nisam zapravo. Slušajte vi. Neću u politiku moju butigu. I da vas više nisam čuja pisnu. A nismo ni riči progovorili. Ubili su našega kraja. Razumite, kakvi je bija, da je bija red je da mu se stavi bandirac. Oli vam mi branimo. A ja vam govorim ko pisne protiv kraja iz države, umar će leti iz moje butige vanka. Ja ću ga prijaviti. Ja ću kontra njega svjedočiti. Izgubili ste svaki rišpet prema meštru i kraju mučeniku. Polako, meštre, slomit ćete se polako. Neka se slomije.
sve za moga kralja i dinastiju. Ajde! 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 Ajde, nogu sam blesira! Nogu sa škica, enti boga kraju! Enti boga dinastiji! Enti boga državi! Enti boga kraju, mučenik u meni! Pusti ga čovjeka, paje! Šta je sada? Čuli smo šta je vika! Odbi jer ćeš i ti dobit po rebrima! A ne more odit, nogu je slomija, dajte mu likara! Vodite ga! Prohodat će on, Brajko, prohodat! Entre! Oh, oh, oh. Gdje ću staviti ovo? Mon dieu, opet me prikidaš. Kavu metni na stolić, Martel, daj ovo, dale, dale. Ča se jedete, šertovani? Znam da ovo u hotelu nije posluga kao u salonu Madame Violet. Paško, bolje ti je svašta jist nego svašta govorit. A... Reci, ča ti se čini od prestolonasljednika? Sliči, sliči Bokun. Da Bokun? He. Znaš li ti kakva su vremena? Nemoj se igrat, Paško. Ja se igram. A koji vrag je vas natira da onomu komunisti, fanatiku iz Velog Varoša, slikate Lenjina za 5 šoldi? Ala da svi smo mi fanatici na svoj način, a šoldi su šoldi. Niki traži Madonu s Diteton, Niki traži okrunjenu glavu, a Niki ćelavu. Glavno je da plati. Jedva ste škapulali ludu, mogli ste i sagnjiti u pržunu. I jema prav, Pegula ča nije dozvolja škandal u kuću. Pegula se razumi kaj ti. Oli ne znaš kakva su vremena, a umetnik mora imati rafinman. Rafinman? E, rafinman za prođu slika. A časa ja moga moj Paško ovoj... Poplavi naružbi, ja sam se mora odreći svoji lirski motiva, transparentni akvarela. Danas gredu portreti. Portreti se traže. Paško, moga bi ja tebe učiniti, a? Falajn, neću, šortoni, neću. Ja sam dobro učinjen. Nego, mogli bi mi srediti račune, šortoni, vrijeme. E, evo, odman do dočin razdili nove slike. Oli je ovo sve naručeno? A, uj. Osti, gospu. Ništa ti ne razumiš, mon cher Paško. Razumija sam sve, šertovani. Dobro sam razumija. Donija sam članak. A ja sam mislila da si donija bocu u kolonje. Ća lipo vonjaš. A hoćemo sist malo? On imam puno vremena. Aj. Ća mi je zima. Aj, ja ću te zagrijeti. A ti govoriš da ja vonjam na kolonju. A ti vonjaš kapu lastrin. Šta je to tamo? Da to više nisam vidio. Odmah to pokupit. Odmah.
Nemoj, dite, da nas kući ne potraju. Nemoj, sine, rano moja ljuča. Da su zagadili. On naredio. Očisti tu rigotinu. A šta je, dite, bolesno? Zdravo je, dite. Kid sekinoć je duovniče. Nego mu važal ocinoć naškodio. Ne more ga stvarati. Kripna, masna, zdrava rana, dite, gladno. A šta si ga puštila da se priždere? Gladno će, gladno, pa ki učić na vare. Ala, ala, očisti to, peri, ajde. Oću, oću, oću. Se ne boj, samo ti lipo sidi. A kako se ti ono zoveš? Stipan, Stipe, kako me ko zove? Stipan, a? Stipe Mali. Kao moj pokojni Barbaric. A Oklenc? Od Labina. Stipan iz Labina. A znaš li kud vas vode? Slavon, ali da tamo ima vode, rane i bilo kud. Jema. Ima tamo svega moj Stipan, a ino ćemo napunit mišinicu, a? Nabubat ćemo se kruva i slanine, a? Olača ćemo grist, a miš? E, dite moje, di doša da doša. Slušaj domaćina, svoga spasitelja. Ljubi mu i ruke i skute. Neboj meštre tu kod stola, Bog te blagoslovija. Dlake će past u jelo. Nisam ni počeja, znam. Ma, jemate prav veličas. Hvala, Stipane. Aj, sidi ovo. Sad ćemo mi tebe lipo urediti, tamoš. A vi ste pastir. A ovo je runo vaših ovčica. A koji se pastir boji runa svojega stada? Tebi, tete, malo čokolade. Evo ti, uzmi, ajde. Uzmi. Gospod, moja bidna dite ne zna ni šta je čokolada. Daj mi ga, mama. Dođi, duši. Dođi, tete. Daj, pogledaj. Pogledaj. Evo što si li. Sama si kosti koža. Koje je ovo vrijeme došlo. Koja mi želija. Koli našim plemenitim damama, naših hrvatskih humanitarnih društava, toli se zahvaljujem i vama, katoličkim radnicima, meštrima, brijačima koji ste pohrlili na poziv našeg samostana. Nismo se mi odazvali pozivu samostana, nego pozivu našega sindikata. Mladi meštre, zahvaljujem se i na plemenitom pozivu vaših sindikata. Vidi ovoga moga maloga regrutića.
Šta je, Stipan, ja? Ja ti sad grem doma. Ošli ti s menom, ha? Imam ja doma jednoga maloga bracu. Pa ćete se vi dva fino igrati, ha? Pa ča ti govoriš? Pošli ovoga maloga u Slavoniju. Ovoga daj meni. Moja mater će ga gledat kada je njezin. A ona je poštena žena. Ka i ti. A i Split nije daleko. Možeš ga doći vidjeti svakih mjesec dana. A kad dojdeš, staćeš kod nas. Ala, ča to činiš? Nisam ti ja biskup. Ni dobro tvoj. Amo, Stipane. Ajde, ajde, šta cmizdriš? Dite ti ide u bolji život nego što si ga ti odredila. Ala, ala, porašće pa će ti se jednog dana vratit. Ala, smije se. Ajde, ča se sramiš? Sad ćemo lipo isti, eh? Čije malj? Moj. Oliska dobija na tombolu. Nemo me čini smijat. Sad je moj. Moj mali Vlaj. Od Labina je. Znate, dide, kako je. U Zagori je glad. Umiru ljudi. Nije ovak puno boje. Ostaće neko vrijeme u nas. Gdje će spavat? S bracom. Kad izreste, nabavit ćemo kočetu. Ne znam, svoj si čovjek vojsku si oslužio. Iako je ovo moja kuća, ti zarađiješ. Di nas je voliko. Nijedna justa više neće smetat. Bidni man. Aj, čas se pripa! Dođi, Didu, ajde. Dođi. Ma, pogodija sam ča misliš. Mala je, lipa, strojna, varoška cura. Ma je još rano. Razveselit ću kuću kad se pape vrati. Kakva bi to fešta bila bez njega? Imaš pravo. I baš mi malo bojama. Vazmi još, če se sramiš. Eko. Imala smaka. Vazmi! Ne boj se, Stipice sapuna. A čaj, ali danas nećemo prat uši, a? O, drovanjamo priko mire, a? Brzo, potracadni iz očiju, ala, glavu u kajin. Tako, dobro. Evo ga. Evo je mater donila bilu kafu. Danas više ne treba ići ministrirat u Sriku da bi je dobija. A jema i kruha, ala dico zakaznit će me. Koji si ti, tebe ne znam? Ja sam Papundeko. Papundeko? Čekaj, kako Papundeko? Ništa ne razumijem. Ti si Papundeko, čača. E, ja sam otac.
Šta se čudiš? Mene si dida. Tebe dida. Zdravo, Čale. Zdravo, papundik moj. A ovi načina, ovi unuk. A čo je ovo? Objasnit ću ti poslije. Ala, dico, u skulu. Zakasnit ćete. Ala, ala. A je li mala, ništa mi ne govoriš, čati od onega momka? Ostavila sam ga. Pa nisi smila, falila si. Pa kako, Barbaduj? Pa vi ste mi rekli da on nije za me, da je berekin. Da, reka sam ti. A reka sam ti jer si mi bila draga, puno draga. Ali više nisam? Ma jesi, ludice, mala, jesi je. Ali ja sam ti čovjek u godine, razumiš? Meni je svan lipo. A ja vas volim, Barbaduje. Ajde, budi pametna, mala. A vidi, vidi, jeman za te... jedan lipi dar. A? Ajme. Ovo je skupi prsten. Da, to je zaručnički. Oni ćete me zaručit. Baš si ti mala šempija, a di ću te ja zaručit? Kad te tvoj mladić zaruči, onda ćeš mu ti darovat ovih prsten, razumiš? Kako kad sam se svadila? Ali pođeš se pomiriš šempija, a ti ću ostavit onako lipoga, šesnoga, finoga momka. Neću prsten, ništa neću. A vidi je kako je. Vidi kako je. Ajde, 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 nemoj sad sve pokvariti. Nemoj biti luda tukica. Ajde, digni se, digni se, ajde. Ajde. Nasmij se, lipo. Ja vas volim, Barbaduje. Ma ja tebe, ali proće nam. Proće, razumiš? Star sam ja, čovjek. Ja sam ti od oca stariji. Meni to ne smeta. E da, sad ne, ali... do godinu dvije smeta će ti, vjeruj mi. Mrzit ćeš me. Evo, sad mi govoriš Barbaduje. Ajde, lipo mi reci, Duje, moj dragi. A reci. Ne mogu, Barbaduje. Eto, jesi vidjela, jesi vidjela. Ajde, lipo me... pojubi u obraz, u vod, ajde, ajde, ka pravega barku, ajde, ajde. A vidiš kako si ti jedna lipa, pametna, draga curica, a? Jesi vidjela? Evo la, moj šo, profesor. Evo la, Ferhat! Pustili te? A, pustili moj šov profesor. Dobro sam se vlada, pa su me pustili dva mjeseca kasnije.
A u Splitu se svijet ne ponaša baš pristojno. Vidiš što donose novine. Razbojnici demonstranti oponiraju gospodinu Jeftiću, krstivši njegovu želju za spasom domovine fašističkim režimom. Imaju pravo što ih hapse. A pokvarja se svijet, moj šov profesor. Najbolje se zatvori doma i nigdje ne izlazi vanka. Adio. Adio. Čekaj. Pazi da te ne odvuku na balote. Ne bojte se, već odavno ne igram bombiz. Ne trebate se bojati. Nije ti bilo lako, a? A nije, ali je bilo korisno. Puno se nauči. Ovi stariji drugovi pretvorili su pržune u škole. Čitadu se knjige, držidu se predavanja, objašnjava se politička situacija. Reci ti meni, a je li to teško, a? A u početku je bilo. Prve nedije ja sam malo razumio, ali poslije sam se nikako uklopio, razumiješ? A znači onda se nama ne treba bojati ovih pržuna, batina. Če nas bude do više zatvarali, tukli, bit ćemo spremni za konačni obračun, a? Nego reci ti meni, Ferata, ja sam te pitat, kad bi recimo ja ovako odlučio da provedem jednu godinu u ti prežunu Lepoglavi, bi li ja mogao za tu godinu što naučiti? Jednu godinu? E. A, Kiki. Malo je to, dvi. Dvi godine? Ajde, čas i ludo, to meni pari ka puno je. Tebi pari puno? E. Ostavi ti ovod, Kike, korisniji si. A dobro je kad ti govoriš. No, šta slučilo? Davaj, davaj! Treba radit, dječak kulak. Dovaj, dovaj! Svija kurbinoga sina, a? Teško ga je ovako ga vidit. Proće mu. Ne vjerujem. S Franinom mu je otiša cijeli život. Znaš kako je? U kočetu od peršone i po, a bit sam. Kako god se okrene, široko je. A nje nima. Tak je život. Nego slušaj. Neoprezan si s lecima. Ne moš onako usri bila dana čitat na ulici. Si razumije? Rabrost je lipa stvar. Ali ovo ča tiče ništo je ludost. A čitam udvor. Čitaš udvor? E? Ma da smo podmoren, oni znaju za nas. Treba se pazit. Vidja si učer. Baš sam te ti ja pitat. A zašto nisu dopustili da govori predstavnik Narodnog fronta? A pripali se ovi iz Hrvatske seljačke stranke da i ne pokvarimo stogodišnicu lipe naše. Našli su vrijeme. Ne muči, možda je. Ne razumijem. Zašto? Došli su iz Zagreba specijalni agenti. I teško onome koji im padne u ruke. Apse na sve strane. Dubrovnik, Šibenik, Far, Živogošće. Sve je Split došao na red. Neka. Neka cijela Dalmacija gori. Thank you.
pozdravnim govorom, Benito Mussolini obratio se naciji i svojim nepobjedivim armijama, sa tvrdnjom da za Italiju nema opasnosti od vođenja rata preko 3000 km daleko od kuće, u zemlji kojem haraju tropske bolesti protiv divljeg naroda nepokorenog više od 4000 godina. Dodao je k tome da Italija kao zemlja svojom površinom ne može hraniti svoj narod. Italija se mora širiti ili će eksplodirati. Talijanski narod je sam, ali prkosi cijelom svijetu. Duče se osjeća nepogrešivim, a da bi svoj narod učinio velikim, on će ga povesti u bitku do veličine i slave. Borcima na zemlji i u zraku i na moru obratio se molbom da mu iskažu povjerenje, vjeru bez pogovora uz posluh. U svom optimizmu Duče izrazio vjeru u svoje hrabre borce i on će s njima učiniti Italiju najvećom zemljom u Europi, ako ne i na svijetu. Jer Duče ima moć, hrabrost i sposobnost da to i ostvari. Rekao je da će radije živjeti jedan dan kao lav, nego 1000 godina kao janje. Uskoro on će naciju obavijestiti da je Etiopija talijanska. On predviđa doba slave i veličine talijanskog carstva, jer neće proći ni pola godine, a pobjedonosne talijanske armije slavit će pobjedu. Ekspedicioni korpusi uzvratili su vjerom u Dučeov genij i fašizam, Svetog Oca, u fašističke mučenike i dolazak velikog talijanskog imperija. Hrabri su borci unisono zapjevali: naš vođa je električna struja, napon mu je visok, ako ga takneš rukom, teško tebi. Vidni ljudi, ča od njih će nidu. Je li ti sad jasno šta su to fašisti? Veštije. A mi žvelti. Omar njove šporkarije po Abesini u žurnal. Propaganda. Šporka fašistička propaganda. A vidi ovega. Napuva se ka tukac. A vidi ga kako lampa rukam. Ovo je najpodliji rat u istoriji svita. Razbojnici. Razbojnici i banditi! Čuprat! Guma fašistička! Nećemo fašističku propagandu! Jema tu prav Nerića i jaja sina. Oni se biti skotila na cekovi borinu. A vidi, vidi Mussolinija. Ča se napuva. Miština jedna prazna. Jebe, vole ne u tvoju krvavu imperiju. Vikini, zaustavi makinu. Doli Mussolini. Doli. Doli fašisti. Doli. Doli kroni fašizam. Doli. Mussolini, ti si prvi. Mi smo željni tvoje krvi. Mussolini, neka, neka. Neka tebe sudba čeka. Razbimo police na talijanskom konzulatu. Razbimo. Bravo. Čas smo i lipo šalamaštrali. Popucala im sva cakla, a? Čas sam vika, sve sam grlo iz rašpa. Je. A ko otvorija butik? A? Mešta. E, meštre, pustilo vas, a? A će si ti tija da učinim 70 godin pržuna, jeli? I? Kako je bilo, meštre? Oho, kao u jaslice. A će si ti promuk?
Bili smo sinoć u demonstraciju. Da se odmah razumimo. Neću više nikakvu politiku moju butigu. Neću više u zatvor. I dico moja, ja osad dižem ruke. Pridajem utakmicu bez borbe. Kako? Meštre, sad kad smo komplet? Ne, ako ćete vi igrati, igrajte bez mene, ja ću bunker sistem. Da bunker? Pa vi ste rasni navalni igrač, gol igrač. Imate puno utakmicu u nogama. Možete još puno učiniti za našu momčad. Frigaj se ti, Stin. Ali ja bi ti ja još ovo malo godinča mi je ostalo proživiti u miru. Meštre, evo, ovod je sve. Čaj. Svi računi. Račun? Je. Plaćali smo fit. Dobre. Letriku. I to. Porez. Aha. Zanatsku komoru. Ovod je račun za nabavljeni materijal. Uh-huh. A evo... Evo, ovo je vaš div. Boga mi, dobro je, nije loš. Dobro je. A jeste li uspjeli izaći na kraj? A eto, radili smo i od nedije. A jel? Je. To niste išli u štrajk. Jedva smo se i ovako izvukli, meštre. Jeste se vas dva uspjeli namiriti? Jesmo. Ali otkako ste vi otišli u zatvor, mi smo sebi smanjili plaće. Ho, Boga mi, nije mi žao što se išao u zatvor. Nije. Mulci, da bili mulci jedni. Radili ste i od nedije i sebi ste smanjili plaću, a? I po kućan smo išli. I po kućan ste išli šišati i vrijati, jeli? Miši moji mali, a ja vas eksploatira, na? Evo vam ovo, na? Držite sve, radite sami, a meni ćete davat samo plaću. A ne, ne, nećemo više tako, meštre. Hvala je lipa, dosta nam nije brige, hvala. Sovhoz, kolhoz hoćete, jeli? Odući ću ja vas od politike. Vas dva ste sinoć učestvovali u komunističkim demonstracijama. Jesmo. Samo što to nisu bile komunističke, nego antifašističke demonstracije. Opustite se. To je ovo, zaključeno, a? E, lakše to, sve ćeš mi razbiti, bogati. Moći, stari. Aha, faciš kafeti, jel? Ej. Ne morate više ništa tražiti. Nećete naći. Ne držim kompromitirajući materijal u butigu. A di ga držiš? Nećete se sitit. Na jedno drugo mjesto. Gotov sam. Ovo mi je vatreno krštenje. Tek se od danas čutim kao pravi čovjek. Ajde, polazi. Ajde. E, papundek. Ajde. Tvoj dil ću ti šava materi. Hvala, meštre. I tebi, bakalar, isto. Opet nismo kompletni. Hoće li ova moja nesretna butiga ikad više zaigrati u punome sastavu?